Ne znam šta će. Pa dobro, ne mogu da se vrate tužni i dođu tužni. Pa dobro, te stvari mi ne budi. Slušaj, i ovi što ih nisu povedali. Imaš dva, Vrbo! Evo, digni je, jebo! Ovo je tvoj, ali! Hey, get down!
Ovo
ja sam vidio što je ono je kako, znaš koliko imam mozga, koliko, to da ti ne znaš, pička ti mače lao. Sve ovo rizično, da dođe ovaj njih. Ove, nisam baš sigurno. On i oni me slati, ove. Ne baš od slati, ali od onog jednog imaš ime. Ali kome? Ja mislim, on vesel je samo držao kad je malo što je zbog takve. To je mi se borio, nismo ni to. Ti u crnu uniformu. Znaš šta, ni ti u crnu uniformu ne mogu da sude kako mi svi hoćemo, znaš. Kako, to vidi na oči da si ubio i to gledo. Mi svi hoćemo da bude kako mi mislimo. Pitanje je da li je to baš treba da bude kako treba. Pa treba je poništiti, ja ne malo treba. Ja bi poništio. Preko centra nema pravo. Tako je. Ja bi daj. Ovako žive! Nema pravo preko centra. Primi, primi je malo. Dobro je, ne, pusti, poni. Evo je da pušti što ima druža, već su ove čiste zadnje. Imamo mi mnogo dobar teren, da se čuvamo, da ga pasimo, da Vučić bude slobodan kad otvori. Vučić će otvoriti za dve nedelje teren i jeste tako. Zato ga čuvamo. Ono šta će mi bude sudan. Krećemo se! E, sudija, pa nemoj sad se bojati. Šta je sad bio? Ništa. Ništa, treba, treba. On je bio taj okolj. Pa ne vidimo, mogu da pričamo. A sviro je ovce. Da li je bio ovce, da li je bio ovce, da li je bio ovce. Bum, Čisti! Čisti! Prekini! Bravo, mali, bravo, mali! Ko je rođeni stoper, oni ga drže preko centra, jer svi ga guraju od 18 godina. Od 15 godina ga guraju za centra. Ko je vamo bre kure za centra, jer mora se roditi? Sada je vam neke kritike, možda neće moći. To ne može da nauči. Ovo je trebao da ga zalomi i leo. Hvala vam bre, idu da ga se pitaj Dragulja da li ne bi joj raspizio po njoj, znaš kome bi dobio? Evo, iš ovdje pomoći! Ili Uroš, a pogotovo Franje. A pogotovo Franje. Ume da dodam i sam. Če je ko? Pa je ko se dodavljaj? Cijelo Uroš. Pa dobro, Franje. Pa nije dobro. Ovo je da nije šutno, da to ne dobro. Ne bi dobro. Ustav da li vam teo ne bi izbio bez mišta. Nema veze, vidi tamo. Pa džura se kao šut, hoće dola, pričko. Izlaz, Iveta, izlaz. Ne bi izlaz da samo. Udaj da mogu da prvi se dola. Ovo je da nije pored dvoj.
E, sudija, nemoj se jebaš, odavde se mi. E, ovdje, jebem da ja. Sjepe, kutala da će jebe. E, zbog ovakvite da propasne. Ovo je počeo da zjeba. E, onaj zjebava, sad nije ovaj naš. Da, evo, pa ovo ovdje, evo ja odavde vidi, bok peka, teri nije bio ovdje. A sad ti je milo, a? E, evo, da je ovo zručeni kutala. Ovo je zjebava, ovo je zjebava naše ovdje. A ti Ekipe da ti pojačaju. Počeo vidiš. Nema, nije.
i doveo nekog centarfora iz mladog Gaka, pa kažem, jebi ga, oni prvi u ligi, on dobar centarfor. Ti doveš, ovi imaju sada bodo. Sad je najplaćenija ekipa Fenix. I ti doveš centarfora iz te ekipe. Znaš, Marč, Fenix je sad najplaćenija ekipa. Fenix. Pa dobro, Fenix je bi ga bila i Jesenak. Ja sam se moram da imala trojicu prvoligaški igrača, pa sam mislila da... Leto! Oni se troje su prvoligaški igrača, a i stara pažnja... Ja bih ga imala, ima tamo ona dvojica prvoligaška, kako se zove, u sredini šliga i ovdje. Nije niko... Pa jeste, ali... To su godine igračke. Pa dobro, da. Jebete, ima veze, ako je behni igrač, jebi ga možda mnogo da igra. Zavisi kakav je stil behni igrač. Nama žuga, ali ne, ali on je morao celu utakmicu. Sa žugom, sa medom, ne mora da bude sprema. Znaš, a meda. Prvo, prvo! On je morao da bude sprema. Pa koga je slušao? Koga je morao da bude sprema da bi igrao? Koga je da bi ne sprema? Koga je slušao? Koga je slušao? Tamo ja pičam. Nemoj da jebe mamu. Aleksandar, ne kuće. Sreću. A ja sam niče montirao, ne Aleksandar. Ne, ne. Nemam pojma se ja kako. Ajde, ne, šta se dobiti? Šta se dobiti? Pazi. Pazi, govore! Ko je pravi? Neko treba veze ko je pravi, treba neko i ponovno. Ne, ovo je kupljeno, mislim, neko je uvezo, to je ništa to naše. Evo ga Đupra! Da, montažne, ali virusni sve. Ajde, ajde sad!
Gale, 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 gale! Gale, sine! Vidiš ti sad. Skoro se cijelo.
A gu vetar. Ne, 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 ne
Brava! Samo kuruze! E, nema kuruze. Ne imaju ovi ostali, sad će si izgubila kurac. Ima nema jel ta bala? Pa vi samo nemate golmana, a? E, pa ta okrećeš glavu! Ne mogu da gradi, gradi! Bravo! Pa mi sve imamo samo golmana. Pa, pa isto! Ako su im dali, a manje od milion su uzeli, onda stvarno jedu gol. Ajke, ovo je toliko loša ekipa, bez milion dinara ja ne bi, pa ne bi pričao se. Tako je loše. Koji urošek?
Da, i osmica je dobro. Osmica se meni najviše sviđa. Desna ruka, pa vi! Desna ruka! Bravo! Ispred Đuka, tako je, to je. Odlično. Može da da. Ne, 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 ne,
Ne, nemoj to raditi, da sam mislim ako je pao, da je odmah pao. Šta ima? A je, super, bravo. Čuo sam da ste primili gol, da ste... Stupi, stupi! Dobro. Pa je, ovde je u Belenicu... Pa priđe, mamu je jebem! Evo ga! Evo, najviše si skočio! Dobro, ovo samo da izgleda. Za glavu veću da smije! Sile kraj, ej! Halo! 5 minuta produžio. Brže je skloni! Kako se produžio već? Dakle, ovaj dečko dao gol iz Kupi ovdje. Sa njihove linije preko celog terena on je zapalio gol na dio napolju. Javi se, javi se! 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 Ajde, sviraj, magarčina, jesu! Vreme na vreme, koga si to zvao? Jel? Koga zvao? Sakule.